Dobar dan, dobrodošli u Vesti. Gospodine Popoviću, kako vi vidite ovaj Simovićev iskaz koji su objavile novine i šta je tu zapravo novo u odnosu na one informacije koje ranije objavljivo Insider? Znate, ja sam dosta oprezan kada je u pitanju ta izjava. Ono što sam čuo na sudu, to je bilo vrlo šturo. Ta navodna izjava koja se pojavljuje u Blicu, nije jasno kako je stigla u Blic, njena autentičnost nije izvesna. I ja mislim da mi suviše se žurimo da sve iskomentarišemo odmah pre nego što uopšte znamo činjenice. Ja mislim da je najvažnije od svega što je do sad Simović izjavio, to je da on zna da postojala politička zavera u stvari, da su ovi osuđeni ljudi samo izvršioci. To je nešto što je normalno, očekivano. Mislim da to cela javnost naslućivala, da to ne može biti bez nekog političkog kišobena. I naravno da na sve te okolnosti moja Simović da bude detaljno saslušan. U kom postupku, to je druga stvar. Da li kao svedok saradnik, da li na neki drugi način, to je također druga stvar. Ali ovo jeste neki pomak. I tačno je da on pominje neke ljude koji do sad nisu bili pominjani i nisu bili... Da, to je zanimljivo. Uz sve ograde i oprez koji ste rekli u vezi sa navodima Simovića koje je objavio Blic, prema tim informacijama Simović je kao osobu koja je naručilac ubistva premijera Đinđića naveo osobu po nadimku Ćoki, odnosno Ćoravi. Da li znate na koga se odnose ti nadimci s obzirom da su ostale ličnosti koje se pominju u Simovićevom iskazu navedene imenom i prezimenom? Ovo je jedina osoba sa nadimkom. Da. Pa, slušajte, mene su to već pitali, naravno, od jutros nekoliko puta. Naravno da ja ne znam, ali naravno da mogu nešto o tome da mislim. Pa šta vi mislite? Pa ja mislim da je to Nebojša Čović. A mislim to zbog toga što je Bagzi u svom iskazu novembra 2006. godine pričao o tome da je njima Spasović kazao da Čović podržava atentat, pa ga onda sudija pitao, a gde je to bilo, kad je to bilo, on je kazao, to je bilo, ne znam, u kom stanu, i tad je bio prisutan i Miloš Simović. Ja iz toga zaključujem da verovatno pod tim nadimkom on pominjao... Da, to je dosta teška optužba. Da li su ti podaci koje vi imate... Ako neko pita šta ja mislim, pa ja kažem šta ja mislim, onda ne znam. Jel? I pominje se još i to da je tokom vanrednog stanja neko upitao ovoga Dušana Spasovića, a gde ti je sad Čović? Dakle, on se pominje, ni on sasvim izvede ne bi došao. I ja zato sam dozvolio sebi da iznesem šta ja mislim o tome. Da, evo, vi ste rekli šta mislite, a zanimljivo je da već nekoliko dana se to pojavljuje u medijima, u dnevnim novinama, a da tužilaštvo i dalje o tome ćuti. Nikakvu reakciju nismo imali. Šta mislite, zašto je to tako? Pa i tu mislim da je ta kritika tužilaštva isto tako za mene dosta čudna i malo ishitrena. Puštena je vez da oni znaju godinu dana i da ništa ne preduzimaju. Taj postupak bi bio tajan ako se vodi. I naravno da mi ne znamo da li se vodi ili se ne vodi. I suviše je rano sad odjedanput optuživati tužilaštvo da godinu dana sedi na tim činjenicama. Možda oni nešto rade. A vi ste još u novembru 2010. podneli krivičnu prijavu u vezi sa pobunom jedinice za specijalne operacije. Tužilaštvo se do sada nije oglasilo ni o tom postupku i to je takođe zanimljivo, prošlo već dosta vremena. Zašto im je potrebno toliko vremena? Pa ako bi se to radilo ozbiljno, godinu dana nije tako mnogo. Tu ima, ja sam pominjao jedno 40 ljudi koliko bi se kao svedoci trebalo da saslušaju. Imaju i oni svoju listu, naravno. Da, specijalni tužilac Miljko Radisavljević je u martu 2011. Pomenuo da bi trebalo da bude saslušan Vojislav Koštunica, međutim, to se do sada nije desilo, kao što nisu saslušani ni ovi ostali, čija imena se vrte u celom tom postupu. Ja ne znam da li je saslušan Vojislav Koštunica. I to je isto to što mi stalno zaključujemo stvari suviše rano. Na kraju ću vas još samo pitati, Miloš Simović osuđen za učešće u atentatu na premijera Đinđića na 30 godina zatvora. Koliko uopšte on može da bude kredibilan svedok? Po definiciji, svedoci, saradnici su kriminalci. I sad,
vi ili ćete imati svedoke saradnike, među anđelima nema svedoka saradnika. A druga je stvar što iskaz svačiji mora biti ocenjen, njegova verodostojnost i logičnost i konzistentnost i doslednost i svakako i njegov iskaz bi bio ocenjivan i ukrštan sa ostalim poznatim činjenicama i podacima u čiju verodostojnost se veruje. Hvala što ste došli u Vesti B92.